svima i učenicima, roditeljima, novinarima, kolegama, kolegenicama našim. Pa pre par nedelja smo odavde ispratili maturante. Oni se sad negde znoje i stresiraju, ko zbog upisa na fakultet, ko tražići posao, a vi učenici imate i dalje tu privilegiju, nema šta da se stresirate. Imate još dugo vremena do onda, uživat ćete letos, a pre toga nastavničko veće se evo pobrinulo, pre nego što imate one sastake sa odeljenskim starešinama. I nastavničko veće se pobrinulo i donelo odluku o nagrađivanju i pohvaljivanju učenika. Tako da evo sad sam baš proveravao, 150 nagrada se danas dodeljuje najboljim učenicima od 1. do 3. razreda. Ali s obzirom da je veliki broj nagrada, odlučili smo sledeće, da sve knjige, a Boga mi su lepe i zanimljive knjige, za odličan uspeh i primeno vladanje, da vam to po kabinetima vaših odeljenskih starešine u ime nastavničkog veća podele i poklone. A mi ćemo danas samo proglasiti najbolje učenike u svakom odeljenju i dodeliti po jednu knjigu, zbog toga kao i poklon. Takođe se nagrađuju i svi najuspešniji učenici koji su učestvovali i osvojili neku od prva tri republička mesta na takmičenjima, kao i oni koji su se istakli u vannastavnim aktivnostima, projektima, ove dve godine učenici, tri učenici, jako uspešno sprovodite projekat volontarizma. Pa bih da krenemo upravo od prvog odeljenja u prvom razredu. Pa ovako, odeljenje prvo jedan, najbolji učenik u tom odeljenju, Marić Filip. Sve za najbolji učenik u odeljenju prvo dva, Spasić Stefan. Ne treba da vam kažem da svi koji su najbolji su odlični, ali ih ima još sto i ne znam koliko isto odlični, ali oni su najbolji među najbolji. Odeljenje prvo tri, Pavlo Nikola. Da, on je odsutan, pa će... Evo i ona je kupovac, pa neko uzme. Ajde, pa da se slika ona, ovo ne sve njega. Da, Photoshop. Samo glavu. Najbolji učenik u odeljenju prvo četiri, Igor Miroljub. Dobro, ja vam se mnogo ne razlikujem. Odeljenje prvo pet, Mladen Čarac. Thank you.
oko 5, Petrović Žarko. Sledeće godine na Republiku može da budeš prvi, drugi ili treći. Odeljenje drugo 6, Čalić Jovana. Odeljenje drugo 7, Janačković Stefan. Gracias.